Dobrodošli na večnu mladost. Da li ste ikada razmišljali ko ste zapravo? Ne vaše ime, vaš posao ili uloge koje igrate, već ko ste vi u suštini. Znate li zašto se ponekad osjećate izgubljeno ili nezadovoljno? Ključ može biti u jednoj reči koju često ignorišemo, a to je samosvest. Kako bi izgledao vaš život kada biste bili potpuno svesni sebe i kada biste razumeli sebe na najdubljem nivou svog bića? Danas razotkrivamo moć samosvesti i samorazumevanja. Moje ime je Svetlana Novak, prenosi vam istinita znanja o večnom životu i večnom razvoju, znanja o duši i strukturizaciji lične svesti radi postizanja ciljeva 100%. Zašto nam je bitno i samorazumevanje? Pa tu su vodeći motivi koordinacije svih delova naše ličnosti u jednu celinu. A mi znamo šta je ličnost. Duša, duh, svest, telo i kontakt sa Bogom, jer mi u kontaktu sa Bogom dobijamo istinita znanja. I sad setite se samo koliko puta ste u životu bili na nekoj raskrsnici kada vam duša govori jedno, a svest vam govori drugo. A vaš duh ne bi da se pokrene, nego sedite u mestu jer ste neodlučni i ne znate kojim putem da krenete. Vidite, samo razumevanjem vas vodi ka koordinaciji svih delova vaše ličnosti u jednu celinu, kada se neće buniti ni svest, ni logika, ni duša, ni duha, ni vaše telo, nekoj odluci, jer će odluka biti doneta na nivou jedinstva sa Bogom i na nivou vaše samoregulacije i zbog čega vi postojite na ovom svetu. Dakle, naša današnja tema je samosvest i samorazumevanje. Samosvest je sposobnost pojedinca da bude svestan sebe i svog postojanja. A mi danas znamo da 99,99% njih uopšte ne znaju zašto žive na zemlji, niti razumeju ni sebe, ni svoje misli, ni osjećanja, ni telesne senzacije, ni okolinu. Mi imamo često pitanja, recimo na obuci, kada kažu imam trenutne senzacije u telu koje ne mogu da kontrolišem. Ali to nije samo na obuci, to se inače dešava. Kada odjednom imate znak iz tela, može to da bude neko emotivno stanje, sreće, tuge, neka čovek misli najgore o sebi i svom telu, a naravno da to može biti i stanje ushićenja, ali obično je to stanje kada čovek samo osuđuje sebe, zašto nije uradio ovako, zašto nije onako, i onda se ta samo osuda prikuplja u telu, naravno i zbog negativnih misli, i telo daje senzacije. Plus imate spolja stalne udare od kolektivne svesti, naročito još ako pratite medije gde su sve lažne informacije, skoro sve, vi imate pritisak onda i tih informacija iz kolektivne svesti. Dakle, mi treba da razumemo sopstvene misli, osjećaje, telesnu senzaciju i okolinu. Samosvest je ključni element ljudske psihologije jer omogućava ljudima da razmišljaju o svojim akcijama, da donose odluke i razvijaju samopouzdanje. Ja mislim da sam ja klip već o samopouzdanju odradila i da ste dobili brojčani niz za to. Možete potražiti na ovom YouTube kanalu. Ja mogu odraditi još jedan puta tu temu i vezati je za još neku temu, pa da budu dve teme ujedno. Ukoliko, recimo, nemate brojčani niz za samopouzdanje. Razvoj samosvesti počinje rano. Bebe pokazuju znake samosvesti oko prve godine života, na primjer prepoznavanjem sebe u ogledalu. Kako deca rastu, njihova samosvest se produbljuje, što im omogućava da razumeju svoje emocije, kao i perspektive i emocije drugih ljudi.
Samosvest je također povezana sa pojmovima kao što su samorefleksija i samospoznaja. Samorefleksija se odnosi na sposobnost pojedinca da analizira i razmišlja o sopstvenom ponašanju, verovanjima i emocijama. Mi smo sami svedoci toga koliko puta smo u životu verovali nekim lažnim autoritetima, pa čak i lažnim prijateljima. A možda smo verovali i osobama koje su nas najviše volele, ali ni oni sami nisu imali istinita znanja, pa smo opet otišli stramputicom zbog tih verovanja. Najgora su verovanja traumatičnih iskustava naših predaka kada su sve gubili kroz ratove, pa je sledeća generacija opet morala da stvara sve iz početka i to su ogromne traume i onda ide priča kroz genealoško stablo kako se teško stvara, kako se mora teško raditi i to je neka situacija svih nas na Balkanu, jer ovde se to dešavalo često. A šta je motiv onih koji nemaju tu priču o teškom životu, o ratovima? Oni imaju nešto drugo, a to je respektabilnost da njih svi poštuju. Znači, kod njih nema govora o teškom radu, da treba da stvaraju, nema govora o tome, samo da ih svi poštuju. Zbog čega? Pa ni zbog čega. Zato što porobljavaju čitavo čovečanstvo i to su oni ego tripovi. Ja sam važan, svi ostali ste nebitni i mi ćemo gaziti celo čovečanstvo. E pa to više neće moći, jer u kolektivnu svest i te kako unosi druga spoznaja i idu istinita znanja Boga koja prožimaju sada svako biće na planeti Zemlji. Ja sam danas spremala jednu obuku koja je namenjena onima koji su bili na jednoj od obuka, a zove se Hajrukulus. I jednostavno kada se zamoli tvorac da se znanja otkriju na najdubljem nivou, onda ide otkrivanje tog znanja. I vi tu jasno vidite da nema govora više o tome da će im prolaziti priče koje su prolazile do sada, laži, pa da vam kažem i lažne religije i puno toga što je zamutilo mozak čovečanstva, to jednostavno više neće moći biti, jer svaki čovek na nivou njegove svesti, naravno neko će brže, a neko kasnije spoznavati ove stvari i jednostavno će odmah znati šta je istina, a šta nije istina. Dakle, jednostavno mi ćemo želeti da živimo istovremeno sa svojom najvišom svrhom, sa misijom svoje duše, ono što smo Bogu obećali 3 godine pre rođenja i pre dolaska na zemlju, i živjet ćemo sa planovima Boga. A uvek će nam iz spoljašnje sredine dolaziti u susret upravo ono što nam treba i u pravo vreme. A ako upravljate, onda je to 100% vremena. Prvo, naravno, treba da strukturirate svoje misli, da budu samo pozitivne. Druga stvar je da radite na strukturizaciji svoje svesti, a to podrazumeva i tekako čišćenje svih tih trauma i blokada iz našeg genetskog stabla. Ja često kažem da smo mi jedina prepreka na našem putu sa svim tim što nosimo zapisa informativnog polja u našem DNK. Dakle, mi smo sebi prepreka da budemo jedinstveni, uspešni, srećni, voljeni i u jedinstvu sa Bogom. Da li se to može sve izmeniti? Naravno da može, zato danas radimo ovu temu. Dobit ćete brojčane nizove, radite sa njima i zaista će početi sve da se menja onako kako vi želite, ali molim vas, uslov je da imate pozitivne misli, zato što su misli stvaralačke, nisu ruke, noge i što ćete vi pokretati telo, od misli sve kreće. Nije se neka kuća ili zgrada izgradila tako što je neko uzeo i krenuo da slaže cigle. Ne. Nego je prvo neko seo i to osmislio. Kako to treba da izgleda? Pa su tek posle toga
uzeti stručnjaci. A pre toga se morao novac za to nabaviti. Dakle, puno stvari ide, ali tek posle misli i tek posle osmišljenih planova. Znači, kada misao dobija formu, onda ide u izvršenje i izgradnju. Isto tako i kod nas. Dakle, samo spoznaja je dublje razumevanje sopstvenih unutrašnjih stanja, motivacija, želja i potreba. Dakle, znate, često srećem one koji su posvetili svoj život i stalno nam i pišu mailove, treba pomoć ovamo, treba onamo. Ljudi ništa drugo ne rade, samo se tim bave. I nemaju ni zanimanja, nemaju ništa. Znači, čitava aktivnost, celoživotna, dan i noć im je usmerena da uzimaju pare od drugih i da te pare usmeravaju onima koji to nemaju. A u stvari, stanje novca je stanje svesti. To jasno piše i kod Grabovoja u materijalima i kod drugih ćete vi to isto pronaći ako čitate knjige o toj materiji. Prema tome, vi možete beskonačno nekom davati novac i on će na beskonačnom nivou ostati siromašan jer je to stanje njegove svesti. I onda vidite da ti ljudi koji to rade i ceo život to rade, znači oni nisu shvatili zašto postoje na zemlji, nisu shvatili glavni motiv, nisu shvatili misiju svoje duše, da treba da izgrađuju sebe, a ne da troše svoje vreme i jednostavno troše celokupni životni kapacitet tako što ga bacaju u rupu. Jer ne trebate vi nekome da date ribu, nego treba da ga naučite da peca ribu, a to je promena svesti. Jer svaka veština koja se uči je promena svesti. I onda iz promene svesti ide i vrednoća, da ja to hoću da radim, to me zanima, vidim rezultat i tako dalje. Dakle, pored ličnog razvoja, samosvest igra važnu ulogu u međuljudskim odnosima. Osobe koje su visoko samosvesne obično su bolje u komunikaciji, empatiji i izgradnji zdravih odnosa s drugima. Samosvesne osobe su sposobne da prepoznaju kako njihove reči i dela utiču na druge, što može dovesti do harmoničnih i produktivnih interakcija. Zašto se dešavaju toliki nemili odnosi u porodicama i kad niko nikoga ne čuje? Zato što tu pojedinci ne razmišljaju o rečima i kako te reči utiču na druge. U porodici, užoj, široj, kako god hoćete, i kada nema razumevanja reči ili teško izgovorenih reči, onda nema ni harmonije, nema produktivne interakcije, nema tih odnosa porodičnih koji vode ka najvećoj dobrobiti svakog pojedinca, nego se svako sa svakim svađa. Ja sam bila iznenađena i smatrala sam da oni koji dolaze u učenje da imaju neke druge probleme. Obično je to zdravlje, ljubav i pare, odnosno drugačiji raspored, znači zdravlje, pare pa ljubav. To je neko sveto trojstvo. A onda sam shvatila da masa ljudi dolazi zbog toga što ima nesređene porodične odnose, gde neko sa nekim ne govori 10, 15 godina i tako dalje. I to je za mene bio šok, jer ja se nikada nisam sa tako nečim susrela, niti imam u svojoj okolini takve situacije. I opet se potvrđuje, ono što imate kod sebe i u svom životu, to zračite i to privlačite. Znači jednostavno moji prijatelji i oni sa kojima se ja družim nemaju takve odnose i ja nikad nisam mogla da pretpostavim da su porodični odnosi malte ne broj 1 za regulaciju u životima ljudi, jer izvinite, jako je važno da imamo harmonične odnose u porodici, jer to stvara jedno duboko zadovoljstvo, sreću i ispunjenje. Zamislite, sin se naljuti na majku zbog nasledstva i neće sa njom da govori 15 godina. Ili se posvađaju brat i sestra oko nasledstva, a roditelji su živi i niko ni sa kim ne govori.
Ja takve stvari ne razumem. Znate, deljenje imovine dok su roditelji živi, meni je to nonsens najveće vrste, bez obzira koliko nekom trebao novac, pa ne možeš roditelja izbaciti iz kuće da bi ti imao na papiru da možeš tu kuću da prodaš kad hoćeš i to čak i u vreme dok su oni živi. Dakle, poremećeni odnosi skroz, zato je potrebno da svi imamo ovu samosvest i samorazumevanje. Već sam vam rekla da samorazumevanje vam ukazuje na vodeće motive koordinacije svih delova vaše ličnosti u jednu celinu. Zašto se dešavaju te stvari? Pa zato što su ljudi, bukvalno njihove ličnosti razbijene. Razbijeni, ne mogu da se sastave ni lično, ni u odnosima. Dakle, samosvest je složena i fascinantna oblast koja obuhvata različite aspekte ljudskog iskustva i ponašanja od ličnog razvoja i samoaktualizacije do socijalne interakcije i međuljudskih odnosa. Znači, brojčani niz za samosvest iz knjige Brojevi za psihološko normiranje, to je knjiga broj 2, brojčani niz za samosvest je 819-497-264-188. Šta je samosvest? Ono što je Grabovoj naveo u toj knjizi. Ova knjiga nije prevedena, znači ja sam prevela neke delove koji su potrebni da vam prenesem znanje. Samosvest je čovekova svest o svom društvenom statusu i važnim životnim potrebama. Kao spoljašnji nivo razvoja svesti, on je osnova za formiranje mentalne aktivnosti i samostalnosti pojedinca u njegovim sudovima i postupcima. I ono sa čim se susrećem zaista puno, to je nesamostalnost žena u bračnim zajednicama kad je recimo suprug uzeo sva prava, sve finansije u svoje ruke i naravno ispiranje mozga celoživotnog doveo ženu do toga da ona nije na niskom nivou samopouzdanja, ona ga uopšte nema. I to je bila druga stvar sa kojom sam se susrela i nisam mogla da verujem da je to toliko rašireno. Opet vam kažem, ja u svom društvu nemam takve situacije, nisam nikad imala i nisam mogla da razumem da je to takav problem. Sad šta se tu desilo? Žene su upravljale i koliko god im nisu davali muževi da dolaze na obuke, desilo se nešto u njihovim glavama posle silnog upravljanja i samo su rekli možeš da ideš na sve obuke, dajem ti novac. Sad vi zamislite kako se odjednom menja svest tog muškarca. Da li se menja zbog bolesti ili što mu odjednom nešto kliknulo u glavi ili što se desilo nešto drugo, treće ili peto, to sada nije bitno. Bitno je da žene počinju da vraćaju svoju samosvest sebi o tome ko su, šta žele na ovom svetu, a da ne narušavaju ni brak ni porodicu. Da to ostane na okupu i to je velika stvar. Naravno, ako se može ostati u takvim uslovima i ukoliko to ženu ne ugrožava, onda je to super. Kako koristite ovaj brojčani niz? Tako što gledate u njega u celini ili napišete na papir A4 pa gledate u taj brojčani niz, a možete uzeti samo prve 3 cifre 819 i bukvalno ceo dan vrteti u svojoj glavi. Morate znati namenu, da je to samosvest. 819 samosvest. Znači, hoću da budem samostalan, hoću da imam mentalnu aktivnost po normi Boga i da pravilno rasuđujem i da imam odlučne postupke. Znači, 819. To vam je, ako ne možete da upamtite ceo brojčani niz, onda pamtite prve 3 cifre. I preći ćemo i na sledeći brojčani niz, samorazumevanje. Po meni je to jako važno da vi znate koji delovi ličnosti kod vas nisu usklađeni i da ih uskladite. Čak i ne morate da znate pojedinačne delove. Vama je bitno da oni rade koherentno, jedinstveno, usklađeno i da vas vode ka vašim ciljevima. Dakle, ukoliko hoćete da sve to odradite mnogo brže,
Mi krećemo sa ovom fantastičnom obukom koju već oglašavam nekoliko meseci, Duša vodi uspeh prati, traje 5 meseci i ja radim svaki dan uživo sa grupom, uživo online. Dakle, i postoje ovde individualne obuke, znači gde imate 1 na 1 sa trenerom, to vam dajem na daru u okviru ove obuke. Link je ovde, imate ga ispod ovoga klipa. Dakle, prijave idu na +3816072522929 i mislim da ste zaslužili da imate najbolju obuku. Po meni je to obuka o duši, jer kad vi imate kontakt sa svojom dušom, kad spoznate dušu na najdubljem nivou, vi vrlo lako idete ka ostvarenju svojih ciljeva. A ovde ćemo obraditi 29 seminara doktora Grabovoja. Dakle, sve seminare o duši ćemo ovde obuhvatiti. Imamo drugi brojčani niz samorazumevanje. 549-317-819-49614. I opet ćete uzeti prve 3 cifre. Ukoliko ne možete da upamtite ceo brojčani niz, možete napisati na flaster pa zalepiti na doručje ili na neki deo tela i podsećati se. Znači, tokom dana raditi non stop da jednostavno dođe do preokreta i da izađete na put celovitosti. Dakle, da imate koordinaciju svih delova ličnosti u celini. Dakle, samo razumevanje ili razumevanje sopstvenog života, to je posebna vrsta aktivnosti usmerena ne samo na razumevanje vodećih motiva, to sam vam već rekla, već na koordinaciju svih delova ličnosti u celini, a ličnost je duša, duh, svest, telo, direktan kontakt sa Bogom i dobijanje znanja od Boga. Sad, sve delove ličnosti treba ukomponovati da to bude jedna celina, to ćete postići radom na sebi i sa ovim brojčanim nizom. Samosvest nije samo unutrašnje razumevanje, već i ključ za bolje odnose, odluke i život. Kada postanemo svesni sebe, naše mogućnosti su beskonačne. Ako vam je ovaj video pomogao da bolje razumete samosvest i samorazumevanje, pretplatite se na ovaj YouTube kanal, podelite ga sa prijateljima koji bi mogli imati koristi od ovih uvida. Ostavite komentar sa vašim iskustvima i saznanjima o samosvesti. Hajde da zajedno rastemo na ovom putovanju ka boljem razumevanju sebe, ka boljem razumevanju svoje duše, ka boljem razumevanju Boga. Do sledećeg puta nastavite istraživati, rasti, biti svesni sebe i vidimo se uskoro. Kliknite i na zvonce i već znate brojčani niz za sve moguće 519 7148. Posle 519 je razmak i tu ćete vidjeti sebe da ste već i samosvesni, da imate samorazumevanje celovitog svog bića i ličnosti. I imate obuku broj 2 na jednoj platformi Uspeh 100%, 10 seminara u koncentrovanom jasnom vidu i 30 dana jutarnje prakse za početak srećnog dana, to radite zajedno sa mnom i ispratit ćete šta se dešava za 30 dana. Ja duboko verujem da ćete izaći na novi nivo svesti i povoljnih odnosa i dešavanja u vašem životu. Link je ovde, imate ga ispod ovog klipa. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljom je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Ukoliko želite knjige i seminare, možete ih kupiti na +381 60 725 2929.